Baš je od ozgo na dol. Znači, probat ćete ovako, uzet ćete mač, stavit ćete vrh da se poravna sa vašom osom. Svi prsti treba da drže boke. Znači, nemojte da odvajate ovako prste ili tako nešto da podignete. Ili ovde, ovako, to je besmislica. Zato što svi prsti moraju da budu na krenu, bez obzira da li boke gore ili dole. I odavde probat ćete šomen uči na ovakav način. Pa se vratite u formu trougla. Znači, forma trougla, sečete, forma trougla. Forma trougla, sečete, forma trougla. Znači, kad podignete gore, ramena ostaju dole i grudi idu gore. I onda kreće iz kolena dole. Gledajte, pokemon je spor iz jednog jedinog razloga. Zato što ste vi u sebi razdvojili pokret gore i pokret dole. To znači, ako prvo dok dižete boke, mislite gore, onda kad spuštate, mislite dole, onda je taj boken spor. Vi morate da mislite dole, kako ćete da spustite taj boken, sve vreme dok boken podižete gore. Znači, mislim dole, mislim dole, mislim dole, mislim dole, i kad mi treba, onda je ovo brzo. Znači, još jednom gledajte, kad mislim dole, taj pokret dole može bude iz bilo koje visine. Razumete, jel? Znači, probajte ovako, polako podižite boken, mislite dole, jednog momenta secite, pa se vratite u kolo. Probajte, to stabilan, znači, da vrh ne bi padao dole, ova zadnja ruka treba da ga drži u poziciji, znači, zadnja ruka sprečava da vam vrh padne ovako. Ovako. Znači, ako dobro držite zadnju ruku, u ovoj poziciji zadnja ruka zadrži vrh, da vrh ne padne dole. Da se vrh ne bi ljuljao na kraju, morate da imate ideju, vaše usmerenje mora da bude kroz boken daleko tamo, morate da ekstendirate ki daleko tamo, kao da je boken jako, jako dugačan. I sa takvim osjećajem da je boken jako dugačan, idete dole. Znači, još jednom gledajte, odavde, znači sve vreme dok podižete taj jako dugačak boken, imate ideju dole i onda sa tim jako dugačkim bokenom sečete. Pravite, ovi trougla, forma trougla je ovo, pri čemu je krivina, to je po znacima navoda sečenom bokenom malo sa strane. A pošto je ovo parče drveta, nije bitno da li ću da oštetim tu krivinu tog drveta, tako da ja mogu tako da ga držim. Kada bi bilo ovo pravi mač, kada bi bila katana, morao bi da štitim sečivo i morao bi da držim kao što u kendovu drže šinaj i kao što u jajdovu drže katana. Ali pošto je ovo drvo, onda ja mogu ovako ga držim u formi trougla, tako da je krivina. I kad podignem gore, ja mogu da zadržim formu trougla, da li vidite. I kad sečem, onda sečem ravno, kao da je sečivo, i vraćam se u formu trougla. Još jedno, forma trougla, kad podignem gore, ovo može da bude u formi trougla, a može bude i ovako. Sa svime je sve jedno, ali ja kad podignem, ja ga podignem u formi trougla, ali možete ga podignuti i ovako. I onda sečete pravo gore. I vraćate se u formu. Pa načina, jedan način je da je moj partner dalje od mene i da ja moram da odem do njega i da sečem. Znači još jedno, jedan način je
da je partner dalje od mene i da iz ove pozicije idem na prvi seč. Drugi način je da sam podigao gore mač i kada taj napadač dođe da seče. Znači još jednom, jedan način je da odem da sečem, da se vratim. Drugi način je da podignem ovo gore i da čekam i kada je potrebno da sečem. Tako što stanete na ovakvo rastojanje i odavde podižete bolji sečet. Znači partner treba probati da vas prati, pa se vratite u prvi. Prvo vodi jedan partner, pa onda vodi drugi partner. Stalno morate da podižete da mislite kako ćete spustiti. Ne da mislite gore pa dole, nego je stalno dole. Tako u prilike stižete u ipotek. Vežbajte šomin učije da iz ove pozicije odete korak nazad, i onda oba partnera u isto vreme kreću u naprijed i sada. I kad se vratimo, opet je ista početna pozicija. Znači nazad, naprijed i vratimo. Ovako je onda bezbedno. Ovako je bezbedno i za jednog i za drugog. Znači još jedno, dođete na ovo rastojanje, korak nazad, korak naprijed sečete, vratite se u polnu kola. Pravite. Načina i kod ovog drugog načina niko nije u prednosti. Znači ovo su dva dobra načina da možete vežbati šume uči, ali niko nije u prednosti. A šta to znači? Kada iz ove pozicije idemo gore, ovde niko nije u prednosti i kada uradimo ovo i odavde krenemo naprijed, ovde isto niko nije u prednosti. A pošto strategijom se obično napravi da neko bude u prednosti, u momentu kada on ide unazad, ja podižem gore. Nema zavrac, nema svrhe kad on ide napred, ja podignem gore buket, razumete? Ovo je besmislica što se strategije tiče. Znači ako on ide napred, Naprijed, i ja podignem boke gdje ja sam gotov. Ovo je glupo očigledno. Zato, kada on krene nazad, ja ne idem nigde i podignem boke. I kada on seče naprijed, znači ti ideš korak naprijed i sečeš, ja sam ovdje u prednosti. Brži sam. Znači, još jedno, kada on ide nazad, ja podignem, pa ovo. E sad, kad ja idem nazad, znači vežbajte ovako, kad ja idem nazad, on podigne, ja sečem, još jedno, ja idem nazad, on podigne, sad on ide nazad, ja podignem, ja idem nazad, on podigne. Probajte, profesorom za tehniku u šome muči izgleda ovako. Probajte.